evo, bilo je zamišljeno da ove godine iz Sinhra pređemo na spektakularni Jeti 1 koji bi digao jedan taj nivo luksuza i spektakularnosti 8. internacionalnog festivala IFF Porto Montenegro 2026. u organizaciji Fabrike i Porto Montenegra. Tehnika se gradila skoro 7 dana i zaista smo očekivali onako jedno svetsko čudo, međutim jak vetar juče ujutru nas je naterao da prelomimo i da odlučimo pre svega zbog bezbednosti da pređemo u prostor Doma vojske, da ćemo biti i večeras. Ono što je jako važno za IFF i što je u stvari u ovom momentu najvažnije da je počasna predsjednica čuvena Sara Sozani Majno, kreativna direktorka Fondacione Sozani, koja je bila više decenija modna urednica Voga. Od 2009. godine kad je osnovala Vogue Talents, ona je u stvari svoj život posvetila mladim generacijama, promociji inovativnosti u modi, održive mode i tako dalje. I Đorđija Virzi, koja je kao glavna savjetnica i osnivač GV Studio Milan jako puno učinila na brendiranju IFF-a u svetu. Dolaskom njih dve na čelo IFF-a od prošle godine je odlučeno da se kreatori ne biraju ad hoc, nego da postoje 3 parametra. Jedan parametr je da to bude kreator nove generacije, jer je nova generacija apsolutno sada dominira čak i u najvećim svetskim brendovima kao što su Dior, Chanel i tako dalje. Druga revija da to bude inovativni kreator, jer su inovacije u digitalno doba potpuno svakodnevno se dešavaju u svim sferama života i poslovanja pa i u modi, i da bude jedan svetski poznati modni kreator. Znači, sinoć su održane 2 revije gde je Sara Sozani Majno na početku upravo objasnila zbog čega je to važno i da smo se svi uverili da zna svoj posao i da je zaista napravila najbolji mogući izbor. Li Wenliang, kineski kreator čije je sedište njegove modne kuće u Londonu, je zaista prikazao nešto što je potpuno originalno i drugačije. On je potekao iz jednog mesta u Kini koji ima tradiciju 700 godina izrade porcelana. Godinama je proučavao tehnologiju i došao do toga da je napravio odevni predmet od porcelana debljine 0,3 mm. On je pre svega jedan umetnik i njegova kolekcija sinoć je potpuno publiku ostavila bez daha. Nakon njega je išla revija Vincentova koja je puna, koji je toliko svoj, koji je toliko originalan, koji je toliko vrcav. Njegova kolekcija je ista kao što i on, beskrajno pozitivna, potpuno, znate, uniformisanost je nešto što je možda reč koja se može upotrebiti u bitisanju nove generacije, ali on je sinoć baš pokazao koliko je važno biti originalan. On čak ni ne prati trendove, njega to uopšte ne interesuje i publika je potpuno bila oduševljena i njihove 2 revije sinoć i te fantastične kolekcije su prikazali da utisak o kolekcijama ništa nije bio manji nego da smo bili na Jetiju. Znači, kolekcije su te koje stvaraju utisak, a ne sam prostor. Sam događaj, sama revija bi bila možda spektakularnija, ali utisak o kolekcijama je bio izuzetan sinoć. Pa da, ispalo je pozitivno zato što tamo smo imali dosta dobru logistiku, imali smo taj amfiteatar, nismo morali da prenosimo stolice i tako dalje, tako da je to sve na kraju ispalo dobro i evo danas svi željno iščekuju, da kažem, eto, zvezdu festivala, čuvenog Antonija Grimaldija. Ja uvek govorim, jedan od retkih kreatora visoke mode koji je preživeo, koji je uspeo da svoju visoku modu prilagodi savremenim trendovima, a da sačuva ono što je uvek njega odlikovalo, a to su elegancija i šik. I on će večeras prikazati deo svoje najnovije kolekcije visoke mode i prokazat će deo svog pret-a-portea koji je počeo da radi, ali taj pret-a-porte neće biti u smislu street style, nego će to biti večernje haljine koje će izgledati kao da su visoka moda, a u stvari nisu visoka moda i bit će mnogo jeftinije, tako da eto svi željno iščekuju i ono što bi ja, njegovu reviju večeras, i ono što bi ja takođe naglasila je da smo ove godine uspeli da stvorimo atmosferu da ceo Porto Montenegro živi IFF. To je bio jedan dodatni posao, ali očigledno pun pogoda koji ćemo nastaviti da radimo, a to je da smo od četvrtka, znači od 23. popodne pa do večeras, će na 3 različite lokacije su u toku mini izložbe kreatora.
U butiku 22 Concept Store u izlogu se nalaze modeli Wayne Santa i svi mogu da dođu, da pogledaju, da pritiskom na QR kod vide šta on radi. U galeriji Gajo su izloženi modeli Lima Lianga, jer on je pre svega umetnik, i u lobiju hotela Regent Antonio Grimaldi, eto, elegantan Antonio u elegantnom hotelu, tako da mislim da smo našli prave lokacije i da je to nešto što je omogućilo i običnim ljudima da dođu i da vide kako to izgleda isprisa. Vam kažem, mislim, Porto Montenegro je definitivno postao jedna jako važna letnja destinacija za modni svet. To nam jeste bio cilj od prve godine kada smo osnivali, da Porto Montenegro bude jedno od stecišta modnog sveta u toku leta, kao što su Mikonos, Ibiza, Monte Carlo, Cannes, i ja zaista mislim da smo uspeli u tome da svake godine imamo sve više važnih ljudi. Ne govorimo samo o kreatorima, govorimo i o drugim ljudima iz sveta mode, ali evo recimo kad gledate Kanski festival, tamo je mnogo više glumaca koji su došli da budu tamo nego glumci čiji filmovi učestvuju u programu. To je ono što već polako mi počinjemo da ostvarujemo, a kao jedan, da kažem, eto, konkretan dokaz koliko je IFF Porto Montenegro postao važan je da smo jutros izašli najava IFF-a izašla na naslovnoj strani MF Fashion magazina, koji je najvažniji modni lifestyle magazin u Italiji i jedan najvažnijih u Evropi, tako da ja mislim da je to dovoljan taj podatak da ne mora više ništa da pričamo o poziciji IFF-a u svetu.